šaljemo i maloj deci i velikoj, jako veliko, pa da je prijateljstvo jako važno. I da je to ne jako, nego najvažnije. Redu i dece, redu i stari tekst jako lepo napisan. I jako je interesantan. Predstavica je strašno onako, deca zajedno, vidjet ćete, sad ne znam, mi igramo ovdje malo dalje od njih, ali mnogo lepo imamo iskustva i iskušaca i njihova.